vozio sam motore cijelog života, što tiče straha, ne znam, brzine, duela, udarca, nikad ga nisam nimao na motoru, a tek ne u kolima. Kako ste, nadam se da ste dobro. Danas smo u Čačku, pričamo o tome kako postati svetski poznati drifter. Danas sa nama je Miloš Đorđević, poznati kao Zeka. Miloše, dobrodošao. To jest, mi smo došli kod tebe, ovaj tehnički. Jeste, da. Kako bolje vas našao. Pa dobro, evo, što kaže, došli smo da obavimo taj neki drugi test, posljednji pred prvu trku koja je 9. jula u Greinbachu. Tako da, eto, tu smo, malo je pakljeno. Malo je najtopliji dan u godini. Pa znam da izaberem dan, ako ćeš iskreno. Odlično, pogotovo za drift. Vidjet ćete u dalju snimku. Također u ovoj emisiji nećemo samo pričati intervju, imamo malo drugačiji koncept. Danas također snimamo i unutar i spolja, tako da pratite nas, vidjet ćete kako se sve dešava. A pre nego što vidite sve, hajde malo da pričamo o driftu. Kako si započeo karijeru? Odakle se stvorila ljubav? Kako je sve to izgledalo na početku? Pa, potpuno slučajno. Trebao sam da vozim motore i to mi je bio neka želja životna da vozim moto trke. Imam spreman motor za trke i sve to, međutim, moji roditelji nisu bili za to. Zbog straha, jednostavno, taj sport je jako rizičan. A što se drifta tiče, to je počelo skroz spontano. Tu par drugara iz kraja je pravilo ta neka kola za drift. Ja nisam znao šta je to, nisam voleo BMW-a ikad. Tako da, ono, eto, bilo je kao ajde da radimo neke majice, pošto radim vez na majicama i te stvari, njima je to trebalo za tim. I prosto, eto, kao ajde pravimo taj auto za drift, za tebe, rekao, ma vidi, druže, ne zanima me uopšte. Međutim, nakon nekog prvog mog dolaska na stazu u Čačku, tu je bila ta neka prva trka, meni se to svidelo, da kažem, ali ne toliko da ja to krenem. Naredni put kad je bila trka, došao sam sam, što kaže, bez ikoga, da jednostavno vidim šta ljudi ti rade, šta je to drift, šta ga čini posebnim, zašto je toliko poseban. I onda odatle se i pojavila ta neka ljubav za driftom. Naravno, to u početku je bilo ono, kanap i konac, bukvalno ništa, ono, jako. Petka, naravno. Jeste, nisam imao podršku roditelja, nisu bili za to da ja budem na stazi, a ja sam imao mnogo veliku želju. Pa sam ja kupio tu neku kocku, da oni ne znaju, pa kad sam im rekao da sam ja to kupio, da se treba da mi izbacio napolje iz kuće, tako da sve je to bilo lepo do trenutka dok nismo došli na stazu. Naravno, došao je otac, iako je gunđao, ono, bukvalno dve nedelje pred trku, došao i kad je video čime su ljudi došli, kakva su to auta i kakva je to organizacija. Bio je u fazonu, sine, čime si ti došao da se trkaš s ovim ljudima ovde? I onda je krenuo onako, uhvatio me pod ruku i kao ajmo, od boksa do boksa da imamo ne bi li neko proda auto. Ne, naravno, kako to bio, svi su došli čekali taj dan, sad neko da proda auto ne ide. Tako da, eto, taj dan je prošao u toj mojoj čuvenoj kocki. Već sutra dan smo mi krenuli u realizaciju novog projekta i napravili smo taj neki V8. BMW 46 je bio i već te godine sam osvojio vicešampionsku titulu u Srbiji, bio sam najbolji ruki, to jest početne godine u Adria Drift seriji i odatle sve krenulo. Kako si došao do toga, ajde kažem, mentalnog sklopa da postaneš, ajde kažem, u kratkom vremenu šampion u Srbiji, pa posle dalje i u regionu i širom svijetu? Kako je to sve počelo? Koliko si zapravo vežbao? Pa da bude najveći biser, ja nemam gde da vežbam. Ovo što smo došli danas, ovo su retki trenuci kad ja to mogu da organizujem. I kada organizujem, to zna da onako baš iznese puno i puno košta generalno, pošto staza u Čačku jeste naša najveća staza, ali je i staza koja najviše jede guma. Tako da u principu, ako ste raspoloženi, možete potrošiti kamion guma bez problema i to je to. Tako da ne vežbam puno. A generalno, nemam straha. Vozio sam motore cijelog života, bio sam po ulici, nije to nešto za pohvalu, ali jednostavno, eto, bio sam deo svega toga. Tako da, nemam taj strah što tiče straha, ne znam, brzine, duela, udarca. Nikad ga nisam nimao na motoru, a tek ne u kolima. A što se tiče te neke druge mentalne snage, uvek sam bio jak mentalno i to me, ja mislim, najviše i podiglo. Jer sam bukvalno, kad sam se pojavio na drift scenu, ja nisam išao stepenik po stepenik, nego bukvalno sam odletao nekom uzlaznom putanju koja je bila neverovatna za sve. Jer ja sam, eto, 2006. došao, bio sam vicešampion Srbije, Rookie of the Year, 2017. sam bio šampion Srbije,
Bio sam vodeći u hrvatskom šampionatu, bio sam vodeći u Adria Drift seriji. Međutim, to jest, pardon, u Hrvatskoj sam bio četvrti. U Adriji sam bio prvi, bukvalno sve do pretposlednje trke. I na tu trku u Splitu nisam mogao da odem zbog bolesti, razboleo sam se nažalost. Na posljednjoj trci sam bio treći, bukvalno mi je promakla titula, ono, mnogo blizu je bilo. Ali sam bio i na King of Nationu, to je bilo 90 kusur vozača, bukvalno ceo svijet. Ja sam tada u mojej kategoriji koja je bila Pro 2 tada, 55 vozača je bilo. Ja sam bio treći na kvalifikacijama, došao sam do borbe za finale, napravio sam ja grešku. Prosto, eto, malo sam izgoreo, malo ponelo je sve jer jednostavno, samo sam želio taj pehar te godine. Taj pehar iz Evrope mi je falio te godine da mi zaokruži sve. Međutim, eto, napravio sam tu grešku, izgubio sam za finale. Kada je bila borba za treće mesto, onda me izdao auto i ostao sam četvrti. A znaš, ono, najgore svega mi je što mi sutradan bio rođendan. To svima pričam, znaš. I onda kad, samo sam htio sebi poklon za rođendan da mi bude taj jedan pehar iz Evrope, jer mislim da te godine mi je samo to falilo. Ali eto, promakao mi je tada i to je to. Što se tiče nastavka, 2018. godine dobijam poziv od Drift Masters organizacije. To je 50 najboljih na svijetu, znači to ne postoji mogućnost, ne znam koliko novca da imate, ne znam kakav auto da imate, ne možete da odete tamo ukoliko ne dobijete njihov poziv. Znači oni su ti koji gledaju vozače, oni su ti koji šalju poziv vozačima. Ja ga dobijam od 2018. godine, znači imam zvanično poziv i jedini sam vozač koji je odbijao jednu takvu organizaciju. I onda kad su me pitali o čemu se radi, ja sam rekao da jednostavno nemam podršku sponzora, nemam sponzora, imam jedino svoju porodicu iza, a voziti na jednom takvom nivou, to je zaista jako skup sport. I nisam imao adekvatan auto koji je mogao da se, da kažem, nosi sa njima. Tako da eto, tu je negdje, da kažem, to stopiralo, pa sam 2019. opet uzeo titul u Srbiji. I 2020. sam bio na prekretnici da prestanem potpuno, jer jednostavno nisam želeo da se takmičim dalje ovdje. Znači, želeo sam ili da idem gore ili da prestanem. Eto, naravno, ponovo su skočili roditelji tu. Kupili smo Toyotu i eto, ponovo smo u 50 najboljih u Evropi. Čestitam ti puno na uspehu. Naravno, jako je teško kada počinješ sam, pogotovo bez ičije podrške. I rekao si sam da je veoma skup sport i iziskuje i vremena i poznavanja i novca, naravno. Reci mi kako mogu ljudi da ti, koji su zainteresovani, kako mogu da se obrate i da učestvuju, da budu deo tog tima i da te podrže, što financijski, što na drugi način? Pa, ja sam u principu uvek otvoren za saradnju i volim generalno da sarađujem sa ljudima. Evo, od ove godine po prvi put sa mnom su ZipTie. ZipTie je vezica. Vezica je sastavni deo svakog trkačkog sporta. Znači, to je automoto sporta. Ako nemate vezice, nemate ništa. Momci su se javili, evo, veliki pozdrav za Uroša i cijelu ZipTie ekipu. Oni su ove godine, da kažem, meni opremili kompletan moj tim. To je što se tiče nekih, da kažem, sponzora iz Srbije. Što se tiče nekih inostranih, imam par, to je Nuke Performance i M Tuning iz Poljske. Oni me snabdevaju sa delovima koji su mi potrebni za moj auto. Također, tu je sa mnom i Fantasy Tuning iz Danske. Brian je čovjek koji je taj auto od početka izmapirao i neko ko mi, da kažem, vodi računa da taj auto radi besprekorno. Ljudi, čuli ste, ko je zainteresovan, slobodno pišite Zeki i podržite ga, jer zaista vidjet ćete sada kako sve to izgleda uživo i jednostavno nije okej da ne podržimo našeg najboljeg drift vozača. Što se tiče automobila, hajde pričamo o Touru. Šta je najvažnije kada je u pitanju automobil posao? Koje su to karakteristike koje upisuju drift automobil? Velika snaga, veliki ugao skretanja točkova i gume. To su neke osnovne stvari koje drift auto treba da ima. E sad, naravno, zavisi od budžeta, od toga šta možete, kako možete. I zavisnosti od stila vozača. Nekome prija BMW, nekome prija Japanac, Toyota, Nissan, ne znam ni ja. Meni lično, ja sam vozio BMW-a sve vreme, ali mi je želja bila Toyota. Hajde da pričamo malo o Toyoti, ne znam, vidjet ćete sad u kadrovima kako sve to izgleda. Hajde da pričamo o novom automobilu i zbog čega si baš izabrao Toyota. Toyota GT86 je moj drift auto i snow. Znači, kada sam počeo da se bavim driftom, kada sam malo ušao u vode drifta, kada su me pitali šta bi ti želio da voziš u budućnosti, to je bila samo Toyota. Znači, ne znam zašto taj auto se meni mnogo sviđa. I 2016. godine sam imao maketu svog auta V8.
ono, bukvalno identičan skroz kao veliki auto, to je igračku na kraju prisvojio moj otac, a ja sam sebi kupio igračku, ali Toyota. I on me pitao kao, šta će ti Toyota, znaš, voziš BMW-a? Ne, kad budemo mogli nekad da kupimo Toyota, volio bih da vozim Toyota na driftu i to je to. I eto, ove godine mi se san ostvario, što kaže hvala roditeljima, zaista ne znam kako da im se zahvalim, ne znam da ću ikad moći da im se odužim za sve ovo što oni rade za mene. Tako da eto, stigle Toyota, prezadovoljan sam, presrećan sam i ono, živim svoj san bukvalno. Danas po drugi put testiraš kao što si rekao na početku. Reci mi od opreme šta si stavio na ovo. Video sam na kanalu da ste ubacili novi volan, između ostalo koji je stigao. Šta je još stiglo na ovo? Pa stigle zamenska pumpa za gorivo, stigli su neki ti, da kažem, neophodni delovi koji su mi potrebni da imam jednostavno na stazi. A kada je u pitanju volan, to sam ja naručio, da kažem, rađen po moje želji, sa mojim logom, sa mojim brojem. Međutim, nismo mogli da ga namestimo jer imamo problem sa brzom spojkom. Ne gađaju nam se rupe pa moram da čekam drugu spojku, tako da danas vozimo bez novog volana, ali rešit ćemo to, do trke ćemo to rešiti. Super, budite sa nama u nastavku, sledi vožnja sa Kika Studio. Već imamo epizodu sa njom snimljenu na kanalu, pogledajte, to je, ja mislim, 7 ili 8 video pre ovoga, bacite pogled, a vidimo se sada na traci da vidite kako sve to izgleda uživo. Ostanite s nama. Ajde, idemo, cepamo, ajde. I jao, brate, slatki. Sve to tako treba. A je mogu da se držim negde? Znači idemo polako. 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 Ćao. Ajmo ljubavi, srećno. Treba. Polako, brati, idemo polako. Prvo idemo polako. U sve ti jebe kao kuću. Brate, hoću da vidim decu opet. Hoćeš? Yeah.
Reci mi kako je prošla vožnja sa Kikom, kako je podnela one krivine. E, pa vidi, ona je meni rekla da se plaši, ali ja i nisam verovao, da ti kažem iskreno. Mislio sam da to nije toliko strašno. Međutim, u jednom trenutku je baš prilično vrištala, mislim da je čak ostala bez glasa. Ne, mi smo baš pratili, išli smo sa kamerom pored i videli smo, nije baš sve jedno bilo. Mislim, i meni iskreno ne bi bilo sve jedno. Pa vidi, slažem se da nije, još naročito kad prvi put sedneš u auto, a pre toga nisi imao nikakav dodir sa tim, onda to zna da bude strašno. Ali mislim da bi pokušala ponovo. Ubeđen sam u to. Reci mi, pokrećeš svoju emisiju na YouTube-u. A, jeste, da. Gde ćeš voziti poznate isto ovako na ovaj način ili slične. Reci mi malo više o tome, šta je u planu, ko su sledeći gosti, imaš li neki plan program za budućnost? Imamo, da kažem, plan, ali neću ga otkrivati još uvek. Dobro. Došli smo na tu ideju da malo provozamo, da kažem, te poznate ličnosti. Eto, Kika je bila prva jer sa Kikom imamo već saradnju prethodno, još kad smo lepili auto i kad je sve to radila, ima već na mom YouTube kanalu. Ali eto, rešili smo da napravimo nešto novo, nešto što kod nas ovde nema, tako da eto, vidit ćemo kako će biti. Super, želim ti puno uspeha i sreće u daljem radu. Hvala ti. Pogotovo vidiš kakvi su uslovi, svi smo se ovde okupili, zaista fenomenalno i druženje, iskustvo, bar smo videli svašta. I u drugom delu će taman gledalci vidjeti i našeg snimatelja Sale u akciji. Jeste, da. Sale, drži se. Sale, drži se, polećemo. Neće ti biti lako, verujem. Reci mi malo više o timu. Ko je pored tebe? Nisi sam u timu, koji su ti ljudi koji rade sa tobom? Pre svega moj otac. Otac mi je glavna faca u timu, nekolicina drugara i to je to. Od skoro imamo i jednog novog člana. On nam je, da kažem, onaj putnik malo svetski pa neće da se eksponira trenutno. Pa ćemo ga ostaviti da ga snimimo u Austriji. Okay. Biće taj novi do Austrije, ali u principu to su par drugara koji su uz mene već dugo godina i otac, porodica i to je to. Pozdrav za sve njih. Tako je, veliko. Vredno rade, vredno... Treba su... mi istrpeti. E, naravno,
apsolutno razumem sve, nije lak posao i zaista iziskuje timski rad. Ne može jedan čovjek ovo izgurati, pogotovo kada se priprema i sve testira, jednostavno nije to za jednog čovjeka. Nije naravno. Mislim, evo vidjeli ste sami i opet evo, ovom prilikom da se zahvalim i vama što ste došli. Trebali izdvojiti vreme i doći na ovih plus 40. Mi smo uživali, tako iako da, je plus 40, da... evo baš Sali malo pre komentarisao. Ne bi ono ide na plus 80, da možda se izdrži, odradio bi ovo ponovno. Hvala vam od srca. Ljudi, hvala na praćenju. Ovo je sam kraj sezone. Kao što znate, gledamo se na kraju leta. Lepo se odmorite, pa se vidimo. Veliki pozdrav.